Ćao ljudi, Ćao! dobrodošli na naš kanal. Danas pričamo o Iranu. Napokon smo se naterali da sednemo i da snimimo ovaj video, ne zato što nam Iran nije lego kao destinacija, već zbog vremena. Znači, toliko je bilo odvratno vrijeme proteklih nedelje dana. Proteklih dva života. Znači, to je trajalo i trajalo i trajalo, ali sad je kao malo bolje. To jest, juče je bilo super, sad opet kreće kiša. Pre kiše da prvo da se uvrši. Tako da pre nego što krene kiša dok ne zdrži još to malo sunca što sije napolju, odlučili smo da sednemo i da vam snimimo, pa možemo već reći da vam je ovo omiljena vrsta videa. Šta morate da znate pre nego što krenete u Iran, sve o Iranu, naši utisci, savjeti i naravno odgovori na vaša pitanja koja ste nam postavili na Instagramu, ispod proteklih vlogova koje smo objavljivali i tako dalje. Kad smo već kod vlogova, najbolje bi bilo da pogledate prvo vlogove, da vidite kako je to sve izgledalo, pa tek onda se vratite na ovaj video, jer mislim da ćete tamo možda moći da steknete širu sliku o Iranu. Na neka pitanja stvarno smo odgovarali usput, pre nego što ste ih vi postavili, mi smo odlučili da već odgovorimo, ali to je to bilo bitno, nama je bio fokus na tome. Možda i bolje što smo začekali malo s njim moje video, da se još malo slegnu utisci, ali ništa, ajde da krenemo. Ajde prvo je tebe da pitam nešto, kako je tebi lego Iran? Ja mislim da ih to sve zanima najviše. Da, u početku je bilo neprijatno, vrlo onako drugačije, ali posle 24 sata kad se vi naviknete, u stvari ne kad se naviknete, kad vidite kako oni funkcionišu kao apsolutno bilo koja druga zemlja, kao apsolutno bilo koji drugi ljudi na ovom svetu, počelo je da bude vrh. Znači, jedno od boljih putovanja, jedno od putovanja koje ostaje za ceo život. Ne znam da li ćemo se ikad vratiti, želja nam je da odemo tamo za jedno 10 godina da vidimo da li su oni napredovali po pitanju nekih principa kojih se trenutno drže, a koji možda nisu baš prihvatljivi za turiste, ali dobro, o tom potom. Nismo videli Teheran. Pa vjerovatno ćemo se vratiti. Možda Teheran i neki drugi grad. Da, i pusti. Da, to je ostalo. Dobro, nema veze, sigurno se vraćamo. Sad ti pitaj mene kako je meni... Kako je tebi bilo? Meni je bilo super. Ne, meni je stvarno bilo super. Bilo je stvarno jako toplo i znate, videli ste kako sam bio obučen, znači dugačke pantalone, košulja, dug rukav, eventualno malo zavrnuti rukavi, ali generalno je meni suma sumarum bilo jako dobro i jako je bilo lepo, onako interesantno putovanje, bila je interesantna ekipa. Odmah ćemo vam reći, išli smo sa Turkish Airlinesom, sve je bilo u njihovoj organizaciji, oni su sjajni organizatori, bilo je stvarno sve moguće pokriveno, obilazili smo najinteresantnije lokalitete, zato vam preporučujem stvarno da pogledate vlogove, vratite se, imate dole linkove, imate na našem kanalu 3 vloga, obavezno pogledajte, vidite šta smo to obišli, držite se toga, to vam je ono highlight Iran, odnosno Shiraza i Isfahan. Da, pošto sada nećemo pričati šta da obiđete, nego ćemo odgovarati na pitanja koja se tiču kulture, religije, opšteg utiska i sličnih stvari. E, tako da počnemo. Prva stvar koja je najbitnija za Iran, to je viza. Morate da platite vizu. Viza košta 100 dolara ili 100 evra. Sve zavisi od toga ko će da vas sačeka tamo. To je ono na što prvo morate da se pripremite. Da ćete nekad plaćati u evrima, nekad ćete plaćati u dolarima, nekad ćete plaćati u rijadima, nekad ćete plaćati u rijalima. Nekad je kurs ovakav, nekad je onakav. Kurs može se promijeniti 15 minuta. Što se toga tiče cene, ostavit ću vam dole link da vidite kako to trenutno izgleda, ali ne znam koliko toga možete se držati, jer tamo je inflacija, a oni imaju 2 valute koje, ne znam kako da vam objasnim, niko od nas iz grupe nije skapirao kako to funkcioniš. Do posljednjih dana, čekaj se vraćali smo kao nešto počinu. Ono što je bitno to je da ćete postati milioneri sigurno čim odete u menjačnicu. Ali da se vratimo na vizu, viza je broj 1 stvar, možete podneti online prijavu, pošaljete jednu vašu fotografiju, popunite prijavu, slikate se na belom zidu i to vam je to. Možete i selfie, poenta je da se vidi lice, slikate se tako, pošaljete to i dobit ćete vizu, nije ništa posebno spektakularno, ali ono oko čega može da vam se desi da imate problem, to je osiguranje. Da.
Osiguranje preporuka odmah je da ne uzimate u Srbiji, znači zaboravite na sve osiguravajuće kuće u Srbiji, nemojte uzimati nikakvo osiguranje, osiguranje uzmite kada sletite na aerodromu u Iranu i to vam je najsigurnije da nećete imati problema. Mi smo imali problem, a naš problem je ta što mi imamo godišnju polisu osiguranja, znači Maja i ja smo na jednoj kartici, nemamo ništa odštampano. Ljudi koji su bili sa nama imali su odštampano onako na papiru svoje osiguranje gdje je bilo baš navedeno da je to osiguranje za Iran, međutim i to nisu htjeli da priznaju. Ja ne znam šta se na kraju desilo sa tim, ali da ne biste komplikovali sebi proceduru, $15, tako? $15 treba da platite. Kada sletite u Iran i to vam je najsigurniji, ako imate neko vaše osiguranje, ok, ja vam svakako preporučujem da uzmete tamo osiguranje, ako niste već otišli u osiguravajuću kuću da uzmete osiguranje, nemojte to ni da radite, krenite bez toga i to uradite tamo za $15, oni to najviše vole. Generalno, mislim da nisu, kod njih je sve nešto nije do kraja. Znači, sve nešto kao može, ali ništa to nije da vam kažu, e, tako možeš da uradiš. Nije to baš tako. Tako, mislili smo recimo da će za vizu da bude, da je cena $100, na kraju je ispalo da je 100 evra. Iako kod njih na sajtu piše $100, a nije mala razlika između evra i dolara. Tako da, apsolutno, naviknite se na to da u Iranu ništa nije onako kako kažu, čak ni kako piše. Što se tiče valute i plaćanja, možete da plaćate negdje u evrima, ali oni to računaju neki svoj kurs. Svako ima svoj kurs, otprilike. I još znači, jedna stvar što se kartice tiče, verovatno nećete moći da plaćate karticom, tako da vam je najbolje da ponesete keš, negdje možete. Naprimjer, ulazci u neke džamije se naplaćuju, mislim, to je, ne znam, 1 euro, vi možete tu da platite karticom, ali naprimjer na nekim bankomatima ne možete da imate pare. A negdje neće ni da vam prime karticu u nekom marketu, prodavnici, butiku i slično, znači, da, to je ono što sam vam pripričao, znači, ništa nije onako sigurno da mi sad možemo vama da kažemo, e, to je tako i drži se to. Još jedna stvar je da apsolutno ništa nije skupo. Jednostavno sve su cene sasvim ok, neke stvari su mnogo jeftinije nego kod nas. Ono što smo mi vidjeli na internetu to je da je kafa na primjer 5-6 evra, da je njima to zlatno piće, da tamo vamo. Na kraju smo mi kapućinu u nekim baš lepim kafićima u centru plaćali po 1 evri 20 je izašla jedna kafa i to kapućino. Jako, jako jeftino. Sasvim, i to baš lepa kafa, ne neka ono bez veze krš kafa, znači da. Imate i onu crnu, tursku, iransku, kako god tražite, crnu, crnu. Domaću. Crnu, da, domestik, najbolje lokal, kako god. Da. Možda najbolji suvenir, slatkiši. Da, slatkiši, pakovano je u onako velikim kutijama, imamo to, ne da možemo da pokažemo posle. Da. Ajde odmah. Da. Ali dok on donese to, ja ću da vam ispričam o materijalima. Dakle, materijali. Cena materijala je 5 evra metar, ali jako dobri materijali, jako kvalitetni i to su materijali baš za haljine koje, znači ovdje možete dajeti za 2-3 hiljade dinara. A ovo nisu ratnice, ovo je taj njihov domaći... Još jedan suvenir. Kao. Ovo je ostalo nekom da damo, još nismo stigli, ali to izgleda ovako i to košta, ne, 98.00. Ovo košta oko 2 evra, tako sam ja računao. Najskuplje što možete kupiti, to je nešto kao malo lepše pakovano, kao neka bombonjera sa nekoliko onako... Kao zvezda sa kracima, da, i tu ima nešto raznih, to je recimo najskuplje, bilo oko 3 evra, znači, tako da mislim da je najbolji suvenir. Ovo je stvarno ukusno. Dobro, ukusno je kao neki žele sa, mislim to je njihov tradicionalni slatkiš. Da, pakovanje ludilo, mislim baš je ono... Pakovanje super i generalno mislim da je to najbolja opcija kao suvenir, evo ovo su njihova slova. Ono što isto moramo da napomenemo, to su brojevi. Morat ćete malo da se upoznate sa njihovim brojevima. Sad će vam sajko ovdje staviti kako to otprilike izgleda, morat ćete manje više da se upoznate sa tim, jer ako se ne budete upoznali sa tim, jednostavno nekad nećete moći da pročitate. Da. I to je stvarno problem što se generalno tiče snalaženja. Vi koji budete išli u sopstvenoj organizaciji ili ako idete preko agencije, vi svako možete da odete na neku ekskurziju, da uzmete rentakar, jako je teško za snalaženje, obzirom da je to sve na persijskom, da je gotovo nemoguće da se snađete, znači svi putokazi je retko koji, stvarno, one baš za najbitnije lokalitete, za najveće gradove, ok, piše na engleskom, odnosno na abecedom,
ali ovo ostalo sve na persijskom i jako je teško da se nalazi, stvarno. Srećno vam bilo, mi smo uspeli ono malo da kontamo te brojeve, petica je najlakše, to je kao obrnuto srce, to sam eto sad zapamtio, ali bukvalno što sam znao već je izvetrilo jer je ono, jako je teško, stvarno. Inače, postoje dve valute, to si već rekla, jedna manja i jedna veća, tuman i rijal, tuman je manji, rijal je veći. Kako ćete pretvoriti jedno u drugo? Tako što na cijenu koja je izražena u tumanima dodate jednu nulu, to vam je rijal. I obavezno pitajte, ako se cenkate za nešto, kažete da vam odmah kažu cijenu u rijalima i tako vam je najlakše da se snalazite, onda ćete znati na čemu ste. Glavna fora im je da vam kažu cijenu u tumanima, kada treba platiti, kažu u rijalima. Jedna nula pravi razliku. Znači da li je 2 evra ili 20 evra, pravi razliku. Znači nije baš tolika razlika, ali da, ali da postoji. I mislim, to vam je klasičan bazar gdje morate da se cenkate, gdje oni jednostavno očekuju da se cenkate i neće im biti ni prijatno da vi kupite tu neku stvar po toj prvoj ceni za koju su vam rekli. Dakle, oni očekuju da se vi cenkate, kao i u mnogim zemljama koje su u tom regionu. Da, što se tiče ovih bazara, generalno uopšte nisu napadni ljudi, vrlo su pristojni, kulturni, to još nigdje nismo vidjeli stvarno. Da. Priđu, pitaju odakle ste i pozdrave se vam, kažu ovdje imam jednu prodavnicu, ako vam je interesantno dođite, hvala što ste došli, okrenu se i odu. Znači nema onog, to sam već pričao u logovima, ali ako niste pogledali, a ne bi bilo lepo da niste pogledali, tako da trg pogledajte u logove, tamo sam sve lepo objasnio kako to sve funkcioniše kod njih, vrlo su pristojni, vrlo su ljubazni, znači kada bi tražili od mene da sa jednom reči opišem Miron, ja bih rekla ljubaznost. Da. Toliko ljubaznosti na jednom mjestu, znači u jednoj državi gdje su apsolutno svi ljubazni. Ne znam, sad ću dosta odgovoriti na pitanje, možda bolje pređemo na pitanje, pa ako nešto ne poklopimo, da... Evo, ovo pitanje za tebe. Da li žene turisti moraju da se pokriju preko glave? Ne morate se pokriti preko glave, ali morate da nosite maramu i marama mora samo da vam pokriva teme. Možete da je zakočite s nekim šnalicama i da ona tako visi. Može kosa da vam se vidi, ne morate nositi onu burku skroz, ne morate nositi naočare, non stop i slično. Ali morate da imate maramu, to je jedna od pravila koje se nadamo da će oni uskoro prevazići. Žene tamo nose to, apsolutno sve žene nose i naglašeno je da u svakoj džami je naglašeno da u slučaju da morate da se pokrijete, ne znam ja koliko više, oni će vam dati nešto što ćete vi obući. Imala si ti nekoliko, da. Da. Nekoliko puta sam ja to nosila, vi ćete to obući, nosit ćete to dok ste u džami. Da li je jedan skuplji u odnosu na Tursku? Nije. Naprotiv, mislim da je jeftiniji u nekim stvarima. Sigurno, hrana je jeftinija, suveniri su jeftiniji, to sigurno. Pa nije. Ne. Mislim da je jeftiniji, tu je negde, ali mislim čak jeftiniji. Jeftiniji, da. Da li ste saznali nešto o onim kucačima? Pogledajte vlogove. Da, jesmo, saznali smo, postoje kucači, pričamo o kucačima za vrata, jedni su za muškarci, jedni su za žene. Razlog je da, razlog tome je što ako je recimo muškarac pred vratima, on kuca onim koji ostavlja jači zvuk, to je pravi jači zvuk, da bi žena koja je unutra znala da je muškarac pred vratima i da može da se pokrije, da ne otvara vrata tek tako, ako je žena onda može slobodno duć da vidi ženu, jel te, bez marame, istina. Da li je bezbedno? Da li si ti osjećala bezbedno, Mirvana? Da, yes. Apsolutno, uopšte nije. Ne osjeća se apsolutno ništa što bi vam reklo da će nešto loše da se desi. Ljudi su jako ljubezni, vrlo je, ne znam, nijednom trenutku se nisam osjećala. Recimo da smo izazivali dosta pažnje, zato što smo bili malo drugačije obučeni od njih. Sad vi ste isto to primetili po vlogovima, mi smo dosta gledali oblačili garderobu koja se lepo slika, tu su bile neke manje haljine i marame i ustoje boje, sve to onako privlačilo dosta pažnje. I eto, to je recimo jedino što smo imali od njih kao povratnu informaciju da nismo njihovi, znači da nismo odatle. Znači, videla se ta neka razlika, osjećalo se, prilazili su tebi da se slikaju sa tobom, ali kažem, nije ništa bilo da smo se osjećali ugroženo na bilo koji način. Mi smo čak i noću i ujutru jako rano išli, šetali, tako da. Ja ne znam da li postoji pitanje, ali sve kad sam rekao za ujutru rano, sjetio sam se. Moram da vam kažem da je tamo gorivo, odnosno nafta, brutalno jeftina. Bukvalno, znači, nešto najjeftinije što oni imaju. Tako da smo mi za vožnju do 2 km od našeg hotela do one džamije sa onim mozaikom platili 17 dinara. To vam je, znači, deseti deo evra. Da, još smo mi ostavili bakšiš, on kao jel... Da, oni bi upozorili kao zaostavili da što neki bakšiš, dao sam neki možda 200 dinara kad se to prebacio, ali misli, stvarno, jako jeftino, tako da kretanje tamo vrlo jednostavno, vrlo jeftino, najbolje da uzmete taksi i idete od tačke A do tačke B. Pa da, lako ćete da se snaći. Da. Da li imate utisak da su ljudi u Iranu srećni i žive dobro? Utisak je da
da žive po određenim pravilima i principima kojih se svi drže bez pogovora i da, da možda zato deluje da, oni, da su oni zaista srećni. Moguće da, ali mislim, ne znam da li, mislim, naravno, to se zavisi od čoveka do čoveka, ali da li žive bolje od neke i drugih dalekih destinacija, daleko bolje, jako je čisto, na ulicama nema smeća, nije prljavo, nemaju oronule kuće, nemaju... suve biljke. Da, sve je lepo zeleno, sve, znači jednostavno se brinu o tome i jednostavno ne postoje, mislim, verovatno da postoje neka mesta gde, gde su te kuće oronule, šta ti ja znam, ali više podsjećaju na Evropu i na naše zemlje nego ostale daleke destinacije na kojima smo bili. Jer Iran se računa kao daleka destinacija, poprilično je daleka. Pa nama je prvo putovanje bilo možda jedno od najdaljih, ono u glavi, naš, nismo uopšte razmišljali o tome i onda kada smo otišli tamo, sve što smo videli i nas je donekle iznenadilo. Stvarno su jako čisti, to još u bilo koji restoran gde smo mi seli, u bilo koju kuću da smo ušli, pošto smo mi, vidjet ćete u vlogovima, jeli i po nekim kućama, znači domaćinstvima, to je toliko ljudi čisto, znači ja ne mogu. Hrana je preobilna i ja znam da ima pitanja, ali sad kad sam se setio, hrana ljudi, gde god da sedete, to su toliko velike porcije da ja ne mogu da vam opišem. Vi sad pojedete nešto, oni donose dalje, znači dokle god vi sedite, neka hrana konstantno stiže. Jedan savjet, ako budete jeli recimo za ručak tamo, dobit ćete prvo salatu, očekuju da pojedete salatu, tek tada će vam servirati sljedeće, odnosno glavno jelo. Vi recite da se to kod nas ne radi tako i da ćete jesti zajedno salatu i glavno jelo, da bi vam uopšte donijeli meso ili šta god da je sljedeće glavno jelo, kebab obavezno probajte. Ono što je još bitno, to je da alkohol se ne služi nigde, bez obzira da li je Ramazan, nije Ramazan, dakle alkohola nema, ne možete kupiti alkohol, možete nešto ispod ruke, ali jednostavno to nije zemlja gde biste trebali da idete da pijete, već jednostavno treba da odete i da upoznate tu kulturu na onaj način na koji je oni doživljavaju i na koji oni žive non stop. To sam ostavio za kraj videa, ali sam je produktivio. Pa što da? Na kraju videa ćemo pričati za koga je Iran, za koga nije. Tako da, stay tuned, idemo dalje ove što se tiče pitanja, da li ljudi u Iranu znaju engleski jezik? Znaju. Govore oni dobro engleski, možda neko njih govori francuski, nemački, lako ćete se snaći, bez obzira na sva ta njihova slova, reči, sve to kako je ispisano, brojeve, kome god da priđete, lako će vam odgovoriti na nekom od jezika koji vi znate. Da, pod uslovom da vi znate neki jezik koji nije naš. Šta je ono na onom videu gde ste pitali znamo li šta je to? Oni generalno jako koriste chia semenke, to je u jednom napitku su bile chia semenke, pogotovo u vreme Ramazana kada oni od jutra do mraka ne jedu ništa, dakle do god je dan, tokom Ramazana ne jedu i ne piju apsolutno ništa, tako da pre toga se nalivaju jednim od ovih napitaka. To je, kako ona meni objasnila, voćni nektar sa chia semenkama i još nekim semenkama koje će zadržavati vodu u vašem organizmu dovoljno da možete da podnesete taj ramazanski post pod znacima navoda. Tako da ono što ste videli da se vrti, to su u stvari chia semenke, ali oko njih se nalazi opna s vodom, tako da to vam je bilo čudno, malo mi je čudno izgledalo, ali ko koristi u iskreni, znao je. Zna, jer da. Ono kad stoji jako dugo vodi, ono dobije opnu na bubri. Da. Kad smo već kod tog ramazanskog posta, evo pitanje, da li se može jesti i piti tokom dana u javnosti s obzirom da je sada Ramazan? Tada je bio Ramazan. Da, tada je bio Ramazan, ne. Vi možete dodati u prodavnicu i kupite sladoled, ali nije lepo jesti to na ulici. Pojedite to u prevozu, ako jedete recimo organizovano sa agencijom ili u hotelu. Nemo ili lokalno. Ne u lokalnom prevozu. Znači, jednostavno, otići ćete u tuđu zemlju i morate da, da poštujete ta neka njihova pravila. Nije kao u Turskoj. U Turskoj smo mi, na primjer, trajao je Ramazan, mi smo normalno jeli, pili, jer oni jednostavno to rade. Funkcionišu, ali ovdje ćete naleteti na neke restorane, kafiće koji su zatvoreni. Tokom i, dana. Vi ćete naći neke koji rade, ali to je verovatno negdje unutra, morate da pokucate. Kao mi što smo jeli. Baš onako, vrlo interesantno. Vrlo interesantno, ali morate se držiti toga. Da. Znači, ako hoćete da popijete sok, sklonite se negdje u neki ulaz, odnesite to u svoju hotelsku sobu i to obavite. Stvarno nije lepo to raditi na ulici, obzirom da oni uopšte ne jedu i ne piju tokom dana. Ili uđite u neki hotel gde oni pripremaju normalno ručak večer za turiste. Za turiste, tako da možete da lagano, tako da se isto hranite, jer vi možete da platite ručak u nekom hotelu, bez obzira da li ste vi gosti ili niste. Da li je praktično ići sa decom, kao i bilo koja druga destinacija, zavisi od vaše dece i na ova pitanja, jer nam je jako teško da odgovorimo. Kao kada su nas pitali da li je okej na tasu ići sa
sa psom mi smo išli i nama je bilo onako, da. Dok na primjer sa nekim psom koji je flagma može da ti bude super, super strava. Pa da. Tako da ne mogu to da vam kažem, ne znam kako su vaša deca, ali generalno da li smo viđali turiste sa decom, jesmo. Ali ja mislim da je to za decu koje su starije i koje već mogu da povežu nešto u glavi. Da, ovako, da, jer stvarno mogu da nauče nešto. Mislim, mala deca nemaju, niti ima more, niti ćete vi tamo nešto, ne znam, mislim, drugačije je to destinacija, nije to onako relaks odmor, nego tamo idete ipak da naučite nešto, da vidite nešto novo, a ne da učite, mislim, ne znam, meni nekako nije za malu decu. Nije sad da kao ti možeš da ostaviš dete u bazenu, jer nije takva destinacija, da. Mislim, da. Što se tiče more isto, oni imaju more, ali vi ne možete da se kupate tek u kupaćem kostimu, znači postoje opet neke norme kojih morate se držati, što apsolutno nije okej za decu, mislim da bi to bilo samo mučenje. Pa sljedeće pitanje, kako organizovati put do Irana? Mi smo išli, opet kažem, u organizaciji sa Turkish Airlinesom, njihov fam trip. Ono što vi možete da uradite je isto da idete sa Turkishem, da uzmete karte, da se organizujete sami. Tamo ima dosta lokalnih agencija preko kojih možete da organizujete obilaske. Sljedeća opcija je da uzmete neku agenciju iz Srbije, na primjer Manga Trip ima u svojoj ponudi Iran, tako da možete i sa njima. Koliko je bezbedno i kako se oblače žene, to smo već odgovorili. Jako puno piše sve. U principu, jako puno pitanje je kako se žene oblače, da li je bitno. Vi kao žena možete da obučete pantalone, ali morate jednostavno da pokrijete donji deo tijela do kolena, otprilike. Ja ću staviti ovdje sliku da vidite jednu majnu ideju kako možete to da izgleda bez nekih dugačkih haljina, suknji. Ali, na primjer, one devojke tamo nose majicu na bretele i preko nabace nešto. I ono što jako bitno da znate, to je da tamo nisu vrućine kao što je ovo sad bilo proteklo 3-4 dana. Dakle, ovo sad proteklo 3-4 dana, ako nas u Srbiji je bio pakao, bilo je vrelo, da. Tamo iako je 30 stepeni, nije takav vazduh, nije toliko vlažno, možete jednostavno da dišete čak i pod maramom, čak i ako imate sve dugačko na sebi, nije toliko toplo, stvarno nije. Ja sam mislila da ću umreti, zato što je, mislim, ja vrućinu uopšte ne podnosim tako dobro, mislila da ću malo pa da se one svešće. Sreće nismo imali tih situacija. Nije, stvarno nije toliko toplo i nije takva vrelina kao što je ovdje. Iako su pustinje u blizini, u pustinje vjerovatno to. Imaju li stvarno atomsku bombu? Da li mislite da smo mi kao turisti mogli gledamo tamo i da pitamo da li vi imate atomsku bombu? Stvarno ne. Da li možemo da je pipnemo? Ne, stvarno nemamo odgovor na ovo pitanje, ali moram se da ga pročitam jer mislim da je interesantnije nismo dobili do sada. Vidim da si i ti smeš ovdje, posle stavlja smajliće, ali... Ali ono što je bitno to je da apsolutno koje god smo nešto pitali u vezi sve ove medijske pompe oko Irana i svega ostalo, da su oni u fazonu, nam rat ne treba, mi nismo u tom fazonu i mi hoćemo mir, mi volimo da živimo, želimo da imamo turiste i da normalno funkcionišemo. A o ratu ne želimo da pričamo jer kao ne zavređuje našu pažnju. Ukoliko i dođe do toga, mi znamo šta ćemo raditi i to je njihov generalni stav. Tako da, apsolutno svi inače, ovaj rekla, ima. Imaju isti ovaj odgovor. Da. Znamenitosti, uopšteno utisak o zemlji i turističkoj posjeti. To mislim da bi trebali da pogledate u odgovor. Da, ali oni su generalno zadovoljni turističkom posjećenošću, zadovoljni su dolazili ljudi iz Evrope, malo manje Amerikanci sada zbog ove situacije, ali generalno tamo ima terorista. Ovo isto u rangu s ovim pitanjima o atomskoj bombi, stvarno ne znam da li ima terorista, ali ne osjeća se nikakav... Apsolutno nemate nikakav osjećaj da će nešto loše da se desi. Oni, mislim, isto kao kada smo jednom prilikom na Šrilanci u autobusu sreli Australijance koji su nas pitali kako vi možete da putujete odakle, ovo pasaš kad je vaša zemlja u ratu i kad je kod vas ratno stanje, pritom Srbija nije bila u ratu jedna deseta godina. Prije toga mi smo imali pasoše normalno i naravno smo normalno putovali, tako da ono što medijski je prikazano ni 5% nije tačno, tako da nemojte to da gledate, nego se fokusirajte na obaveštenje, na primjer našeg sajta MUP-a, gdje vam lijepo piše da apsolutno, znači, možete da putujete tamo. U trenutku kada ne budete mogli tamo da putujete, stojeće vam na sajtu, nemojte da putujete isto vi to. Da, stavite dole taj link. Generalno, postoji taj neki sajt na kojem se mi informišemo prije svakog putovanja i to vam je ono što je zvanično, ono što nije napumpano, ono što je realna slika države u koju idete, ono što je ta država prosledila našoj državi da to objavi. Znači, imate dole link, obavezno se tamo informišite o zemlji u kojoj idete. E sad, što se tiče interneta, on je vrlo interesantna stvar tamo.
Nekad ga ima, nekad ga nema, u hotelima ima klasičan Wi-Fi, to je sve normalno. Oni po kafićima imaju neke kao kartice koje se jednostavno potroše i kad pitate kao ili imate Wi-Fi, oni vam kažu nema, potrošilo se za ovaj mjesec. Zato vam treba SIM kartica za koju vam treba više strpljenja nego novca. Dakle, koliko si je plaćao? Pa nekih 5 evra možda. Znači nekoliko gigabita. 5 evra za 2 giga otprilike. Ja sam ukupno potrošio za svo ovo vrijeme 15. S tim što nam je jednom uplatio 2 evra kao dopunu, umjesto da nam uplati internet. Gigabajte, da. Ali to je procedura, oni su toliko spori, kod njih sve to traje, znači jedna obična procedura traje i traje, oni su to vrijeme pričaju, jako su spori. Znači da. Ako ste mislili da su Šrilančani spori... Ili bilo ko drugi, ovo je vrhunac, znači mi smo pohvalno za te dopune čekali po sat vremena. Sat, dva, pa znači da, nekoliko da, ljudi je htjelo da uzme karticu ili da dopuni. I to traje i traje, tako da naviknite se da to jednostavno traje. Sve kod njih traje. Druga jako bitna stvar je korištenje društvenih mreža i Vibera i WhatsAppa i slično. WhatsApp funkcioniše, Viber negde funkcioniše, negde ne funkcioniše. Ono što smo mi otkrili to je da kada stavite, to je sajt koji je otkrio, kada stavite telefon na Airplane mod, vi možete da koristite Viber. Nikako, znači, ali okej, okay, moj telefon je tako radio, ali najbolje rješenje je, mislim, VPN. Da, VPN, skinite bilo koju VPN aplikaciju, stavit ću vam da link, nebitno bilo koju na Google Play ili na ovom... Android Store. Apple Store, tako da bilo koje VPN kliknete tamo, povežete se na neki server i radit će vam sve, i YouTube i Facebook i ostalo. Facebook je zabranjen, YouTube je zabranjen i ne radi, Instagram radi, a Viber negde radi, negde ne radi, WhatsApp normalno radi. Što se ostalih sajtova tiče, sve zavisi od sajta, dakle... Naš sajt nije radi. Naš sajt nije rad. E sad, ono što smo obišli, opet kažem, vidjet ćete u vlogovima, o tome vam nećemo pričati, imate blog post, link se nalazi dole, možda najbolje to da pročitate za više informacija. Generalno, naš utisak, šta bi ti rekla za koga Iran jeste? Iran jeste za one koji su otvorenog uma, koji vole da istražuju nove destinacije i kojima je sve ostalo što su do sad vidjeli do sada, ili koji hoće nešto novo, drugačije i interesantnije. Baš to bih rekao, svaka čast. Za koga Iran nije? Iran nije za onog ko očekuje provod do jutra, ko očekuje alkohol, ko očekuje plažu, koktele, sunce, vetar u kosi. Znači, nije takva destinacija da vi možete da sedite na jednom mjestu. Znači, ako ste istraživačkog duha, ok, ako niste, ako volite da sedite onako u hotelu, apsolutno nema potrebe da idete u Iran. Iran nije za one koji ne mogu da se ponašaju po pravilima zemlje koje posjećuju. Znači, i bit će vam sjajno, lijepo ćete se... Za gurmane jeste, stvarno. Da, jeste. Jako im je lijepa hrana, možda malo u neku ruku podsjeća na našu. Imate malo više začina, kurkurmu dosta koriste. Sve u svemu... Jedno jako lijepo putovanje. Jedno što mi je bilo jako sjajna stvar, to je da su sladoledi dobri. Inače, od slatkiša nećete se Bog zna kako najesti, nemaju neke slatkiše, ali sladoled i čokolada su im, mislim, čokolada na sladoledu su im skroz ok, tako da... Neka mužica. Tako da, uživat ćete što se toga tiče i... Generalno, mislim da smo pokrili sve, vodu možete naravno da kupujete bilo gde, oni kažu da je voda sa česmom čista i ispravna, ali mi smo pili, da, mi smo je pili, mi smo pili flaširano, možete, naći ćete tamo i Coca-Colu i Pepsi i sve ono normalne stvari koje postoje kod nas, jedino što je to možda u nekoj manjoj količini jer su oni sad u nekoj inflaciji, sad ko zna kad ćete tamo ići pa možda toga nećete ni imati taj. Problem. Da. I to je to što se tiče ovog videa, hvala vam što ste ga gledali. Ako na neko pitanje nismo odgovorili ili ga vi niste postavili, imate priliku da to uradite sada, pišite dole, odgovorit ćemo svima. Pogledajte obavezno vlogove iz Irana i ja bih vam rekao, pakujte se za Iran, lepo se provedite. Tako je, uživajte u Iranu, a mi se naravno vidimo na sljedećoj destinaciji, sljedeći je vlog iz Antalije, tako da uživajte malo u moru, suncu i u nečemu drugačijem od Irana. E, i pratite nas na Instagramu, obavezno. Tamo ćete vidjeti sve u realnom vremenu. A
Razanik ide 17, jedna nova destinacija, jako daleko odavde, tako da. Vidimo se! Ćao! Ćao.